svima, moje ime je Božica i ja živim i radim u Kruševcu. Bavim se računovodstvom već više od 18 godina. Vlasnik sam računovodstvenog preduzeća koje pruža knjigovodstvene usluge za mikro i mala pravna lica i preduzetnike. Naš profesionalni tim posjeduje godine iskustva i konstantno napređujemo naša znanja i veštine putem edukacije kako bi vas što bolje posavetovali i sve to u skladu sa zakonom. Sada želim da vam kažem da možemo biti vaša podrška od samog početka, to je starta vašeg biznisa. S obzirom da su aktuelni konkursi Nacionalne službe za zapošljavanje i dodala finansijskih sredstava od strane države, možete nas kontaktirati i zakazati vaše konsultacije bez obaveza. Bićemo vaša podrška pri izradi biznis plana. Takođe možemo vam pružiti pomoć tokom procesa osnivanja, to jest registracije i nastaviti dalju saradnju, znači tokom vašeg poslovanja. Tu smo za vas, ne oklevajte, kontaktirajte nas, možete nas kontaktirati putem naše web stranice, Facebook stranice, YouTube kanala, kako god vam odgovara. Vaš Biznis Modus Tim Kruševac. Pozdrav!